Čini mi se da je dovoljno samo da kažem Regionalni centar za talente Mihajlo Pupin i da vi već znate da su ta naša deca osvojila mnogobrojne medalje i da negde imamo čime da se pohvalimo i da verujemo u našu budućnost. Sa mnom u studiju je Dragoljub Cucić iz Regionalnog centra za talente. Dobro jutro. Bilo je toliko medalja pre nego što smo se uključili, rekli smo kao nikad do sad. Pa evo da pomenemo kakva su bila takmičenja i u čemu su deca bila najuspešnije. Hajde krenemo ovo i od maja meseca. Možemo. Maj je bio baš ovako razna državna takmičenja sve, ali nama ono što je bilo najvažnije je to naše takmičenje, 66. u istraživačkim radovima po naučnim disciplinama i predmetima. Mi smo bili domaćini za osnovnu školu, Čačak je bio domaćin za srednju školu. Znači, 301 učenik je učestvao u svemu tome. Sad ono što je bilo skroz drugačije, što je u stvari izazvalo sve to, bili su izbori i onda to je bilo zakazano za prvi, pa škole se zatvaraju, pa ne može. Znači, mora se pomera, ne može se pomera kasnije, zato što deci trebaju diplome, znači mora se pomera ranije, nedelju dana, pa poklapanje sa Tršićom, srpski jezik, sa Nišem, hemija. Šta sada, 14 deci u Tršiću, 6 u Nišu, a nisu oni krivi što smo morali pomeramo. E onda smo izmislili, pa je bilo, radili su testove tamo u Tršiću, Nišu, skenirano slato, online odbrane, 22 komisije smo imali, čudo. Ali stvarno smo ga izneli žestoko. E tu recimo, ajde da ne računam Kikinđane, Novosađane, u Pančevu smo imali 38 učenika, od 38 učenika 31 je uzeo nagradu. Da, neverovatno, ne može više. U Čačku od 20 učenika 15 je uzelo nagradu. Znači, to je sve preko 75%, 80%, znači, mislim, nije to nagrađivanje u nagrade oko 50%, 53% su nagrađenih. Znači, mi smo odskočili onako ko šiljak. Super. I u Čačku i u Pančevu. Baš ovo je bilo... E sad to, ajde, to završavamo. Diplome podeljene pre neki dan. E sad ovo što je bilo aktuelno, znači mi bukvalno jako dobro sarađujemo sa matematičkom gimnazijom već ono dugi niz godina. Bio je 12. po redu njihov kup matematičke gimnazije. Gde se mi prijavljujemo, ja mislim da mi jedini ne plaćamo kortizaciju baš zbog te saradnje. Ali dobro, ima to i deca da idu na naše kampove, idu od njihovo i sve to. Nekako se razmenite. Sve je to lepo upakovano, naravno. Znači, imali naš tim, činili su Katarina Ostojić iz Svetog Save, onda tu je bio Nikola Grbin iz Brankove, Petar Vračar iz gimnazije i Andrej Dokić iz gimnazije. Znači, iz fizike njih troje uzeli smo, Petar Vračar uzeo zlato, Nikola Grbin uzeo srebro. Sad učestvovao je i centar iz Kovačice, Hana i Krasna, ide tu kod nas u elektrotehničku školu prvo godina, on je uzeo srebro iz fizike. Teško je uzeti medalju, to je međunarodno. Među najboljima tamo. To su Rumuni, tamo su Hrvati, Slovenci, Švedi, mislim, ne znam niko, sve je baš ono bilo, samo iz matematičke gimnazije ima tri ekipe. Mi smo bili Srbija 7, znači bilo je 7 ekipa iz Srbije. I juče svi četvoro naši su učestvali na takmičenju iz matematike i uzeli smo 4 srebrne. Čak Grbin i Vračar, malo im falilo da uzmu i zlato. Mislim, koliko učestvujem na tom MG kupu ovakve rezultate, još nismo imali. A šta može to da utiče? I davno smo pričali i rekli smo da je Regionalni centar za talente u stvari skup učenika koji imaju iste interesovanja i onda je jednostavno lakše kada možda vas neko ne razume kad vi volite fiziku i matematiku i kad ste posebni u tome, jer obično to nisu omiljeni predmeti. Ali šta može da bude
motiv, da li sam način rada u tom centru gde se svi negde pronađu i dobiju to dodatno neko znanje, imaju, kako da kažem, volju da tu nauče još više. Koliko je važno da to bude onako opušteno, kako bih rekla? Tu nema ni ocenjivanja, to je samo ono da nauči. To je dobra volja, mislim. Dobra volja, sva ta deca su otprilike, mislim, gde dolaze rezultati? Rezultati dolaze kad se radi kod kuće. Džaba te inteligencije i sve to ako ti ne radiš. Znači, posle ovaj... Ovo je okupljanje i neko zajedničko rješavanje tih nekih problema koji su se pojavili kad si kod kuće radio, pa nisi uspio da ih uradiš. E sad, ajde sad, ovo prošli vikend je, znači, sa decom ovom, što su bili na MG Kupu, radio je Uglješa Kuzmanov. Uglješa Kuzmanov je maturant u matematičkoj gimnaziji, sjajan naš, išao nekad u Stevičinu školu. Generacijska bliskost, sve oni to, evo danas će Uglješa da vodi Andreja na informatiku i večeras u Skupštinu na dodelu nagrada. Ja se tu negde sklanjam baš zbog tog da se oni povezuju, jer Nikola se upisao, najvratnije će Katarina da bude upisana u matematičku. Petro je prošle godine bio prvi ispod crte. Zato mi je drago što je uzao zlato. Da pokaže. Pa da, prosto, ko i šta je. Pa mi smo rekli da postoji 16 nekih, kako kažemo, oblasti, smerova. Znači, nije to samo fizika, matematika. Tu su talentovana deca i iz drugih nekih predmeta, iz drugih interesovanja. Pa jesu, mislim, to... Znači, za takmičenje u istraživačkim radovima je bilo 12 disciplina. Mi imamo 16 koji imamo radu. Pred nas, u odnosu na škole, je to što možemo da eksperimentišemo. Znači, nismo kruto vezani za programe, čak i da li ćemo da uvedemo neku oblast, pa da vidimo da li ide, ne ide, ne ide, ništa ide, potenciramo. Znači, poslije što smo uveli tu robotiku koja se baš onako razvila, koja se jako lepo razvila, imamo profesor koji je veliki entuzijast i to jako lepo radi sa decom. Je li tu i istorija, čini mi se? Jeste, pa istorija nam jedan, to Nikola Koneski vodi, to nam jedan od uspešnijih istorije i geografije. Ove godine su stvarno bili ekstremno uspešni kao oblasti, to iz geografije Bilja Krstin i Ceca Marčetić. Baš ono... Sve je tu nekako opuštenija varijanta, jer se ne mora. Ovo je prosto odabir... Lako, mislim, negde, ajde da kažemo, sarađivati ili uživati u radu sa talentovanom decom koja su zainteresovana i koja tu dolaze, kao što smo rekli, svojom voljom. Pa drugačije, baš zbog toga što oni dolaze zato što žele. I onda i razgovori su drugačije postavlje. Nema jurnjave ocene, nema nekakvog oblika interesa sad tu da... Prosto, to je skup naših profesora, to je skup naše dece, sve su to naše dece. Nekako se nameće pitanje poslednjih dana uopšte i poslednjih meseci se jako puno govori o tome da su profesori izgubili neke autorite, da nemaju nikakvu moć. Ti si radio kao profesor. Pa da li negde možda i od profesora zavisi koliko će ta deca biti, ako da kažemo, poslušna, koliko će imati interesovanje za predmet? Šta se to desilo? Sada kad toliko govorimo da je u prosveti sada došlo do ozbiljnih problema, da ne pominjemo tragediju. Pa evo, ja mogu to vrlo... Bio sam 28. maja na konferenciji u Skupštini Srbije, gde su novinari bili prvih sat vremena, posle smo ostali svi mi koji smo pričali o tome. Konferenciju rada sa darovitima. Mislim, definitivno pričati sa profesorima da su... Znači, ti da radiš u školu, ti moraš završiti fakultet. I to je sigurno 100% naše najobrazovanije telo, prosveta i zdravstva. I da ti njih plaćaš tu negde prosjek ispod proseka.
Danas ti sa 90.000 ne možeš da zatvoriš mesec. Da. Ali da li je samo plata tu? Šta s decom desi? Jest. Zato što moraš da juriš pare sa strane. Mora one časovi, ono što ih svi optužuju. I sve ostalo. Znači, svi smo mi prinuđeni da zatvaramo kućne budžete. Da, ali koliko ti kao profesor? Znači, pa to imam i ja držim časove. Ne, okej to, ne mislim to. Nego nekako ti deluješ pristupačno. Deluješ da ćeš tom detetu uvek da se obratiš. Iako je problem, iako nije, da ćeš pokušati nekako na neki, ajde kažemo, drugarski način to da... Ne deluješ mi onako strogo kao jedan profesor? Pa dobro, ja... Realno, ja i... Ako ću pričamo o učenicima, ja i nemam pravu sliku svega toga što se tu dešava. Zato što kod nas dolaze ona fina deca koja se naučila da rade. Koja žele da uče. Koja žele da rade, to je taj 1-2%... Dece i ja malo imam i iskrivljenu sliku svega toga. Ali se družim sa prosvetarima vrlo intenzivno. Što se tiče Centra za talente, jako počelo je leto, tu nije kraj. Vi dalje imate još da radite dok ne bude kao neki raspust. Pa evo sad odmah tu krajem 28. 29. august ide Evropska geografska olimpijada. Tu imamo Lalića iz gimnazije, imamo Malića iz medicinske škole. On je idealno kao ponik. Prošle godine smo uzimali nagrade, bit će ih opet. Onda 8. ponedeljak kreće nam 14. kamp u Idvoru. To je otprilike zatvoreno sve i finansijski. Dolaze i odakle dolaze sve u kamp? Pa bit će otprilike 15. dece. Najpored naših Pančevaca bit će Vršćana, bit će Zrenjaninaca. Dolaze iz Novog Sada, Beograda, Čačka, Kragujevca, otprilike to je ekipa. Jedan od gostiju bit će profesor Bratislav Bradović sa Fizičkog fakulteta, predsednik društva fizičara. Ove godine smo dobili i podršku Ministarstva nauke, instituta Mihajlo Pupin. Lepo. Baš upakovano. Mislim, pričali smo o tome. Grad vas podržava, naravno, koliko može. To se podrazumeva. To funkcioniše. Koliko je sad jedan mali Idvor, zahvaljujući Pupinu, negde na nekoj karti upoznati? Koliko misliš da je zastupljen, da su zastupljeni i Pupin pa i Tesla u, recimo, udžbenicima, ako uopšte imaš predstavu? Koliko uopšte... Da se tu nešto promenilo u smislu da moramo mnogo da znamo više i da znamo u stvari ko su oni bili? Pa to je jako značajno. Recimo, sad baš nešto radim, neku izložbu koju spremamo za 9. oktober. Ima treba tamo da bude isto u oktobru na Bledu. I iščitam tamo od juče. Jelena Lozanić, čerka Sime Lozanića, koja je bila naša aktivistkinja u periodu od 14. do 20. godine u Americi. I ona onda u onom momentu priča i o Tesli i o Pupinu kao jedina dva poznata čoveka našeg porekla u Americi koje svi znaju. I dobro je to što je ostalo da Teslu znaju, jako je tome zaslužan i muzej, to što smo preneli, sve to što smo preneli 50. godina u Beograd. Pupin nije odgovarao s Titovom liku i delu. Da, da. Zato što nije bio komunista. Ali evo, vreme ipak... Pa je bio sklanjan sa strane, ali ono što ima kvalitet isplivalo. I sve to dobija na značaju. Mnogo treba i para i vremena. Ja mu dođem tu kao neki stručni saradnik pri muzeju u Idvoru. Jel obilaze muzej ili dolaze? Mislim, koliko to sad, ako može, kažemo, i neka turistička? Pa ne, znam, pošto sam ja redovno, slično je skoro svakodnevno sa mojim Idvorcima. Imaju oni godišnji posjet od svojih 15.000. Znači, obilazi se, ali sve to je daleko od te vrste ozbiljnosti koje to ima Tesin muzej. Znači, moramo sad, što se tiče Pupina... I po zaposlenosti i po materijalima koje imam, ne znam, Tesin muzej o Tesli, po onome što ima i... To čak nije ni muzej u Idvoru, to je... Kuća. Zadužbina, dom kulture, koja ima formu muzeja, ali... Evo za sam kraj da pomenemo, bez obzira što je on bio naučnik i što je promovisao
mada mi nekad, čini mi se, uvijek nedovoljno. On je bio i humanitarac, ako se ne varam, i da mi ne znamo o tome baš preterano. Pa jeste, ajde, on je sve te... Nije on bio sad ono bogataš, bogataš. Da, bio je da, bogat čovjek. Da. I kretao se po krugovima tamo njujorškim i uopšte američkim, gde je poznavao, imao kontakte. I taj njegov Norfolk gde je dovodio, što kaže, da je napravio tu kuću da mu liči na idvor i da se sklanjao i da je bežao i da je dovodio ljude. Tamo su radili samo naši ljudi. I gde god je mogao, kad god je mogao, imao je gomilu fondova preko kojih je finansirao, pomagao i lično ljude, i institucije, i privrednik, i gde sve nije i šta sve pomagao. Mislim, to ipak treba da nosiš u sebi. Jeste. Da imaš tu želju. Ja ne vidim da današnji umetaši nešto se baš... Niko ima tu želju. Ovo je nekako tolika povezano za jedan idvor, a otisnu si se u takav svet i u neki drugi svet, neku drugu realnost, a ipak si ostao taj iz idvora. Da, ti mirisi su ga non stop držali, održavali, vukli. Preporučujem tu, to je dnevnik Jelene Lozanić. Da pročitam. Da, da, skroz je onako svedočanstvo jednog vremena, a to kaže i naš konzul Jovanović, ovaj Čačanin, imate isto jedna sjajna knjiga. To što su ljudi imali utisak u njemu, Pupinu, ne znam, odavde posmatrano i kad odu tamo, kad shvate koju stvari on i način i komunikacije i koliko i šta je davao, prosto nezamislivo da je postojala takva neka disproporcija. Hvala ti što si bio gost. Pa kako da sad kažem, što više uspeha, vi ste u regionalnom centru toliko uspešni, ali ništa da se taj nek... Dobro, realno to je sve to potiče i školu. I u školama se radi i mi samo grupišemo tu decu i nekako... Lepo je da imaju mesto koje ih razume, koje ih spaja i koje im omogućava da ista interesa... Imaju podršku da se realizuju u još nekim mestima, da se naprave neke prečice, da sretnu neke, da im se otvori nešto, da saznaju, vide, budu... A to je negde i važno. Nekad su oni i stidljivi, i skromni, i nesigurni. Da im se otvore mogućnosti da dolazi vreme kada će morati neko od tih mogućnosti da biraju. E sad, da im se otvori što više mogućnosti da bi... Izabrali. Da smanjimo verovatnoću greške. Hvala još jednom.